i tablete. Brata i sestru Marka i Marijanu Stanković iz Požarevca skoro 2 decenije u zatočeništvu je držala njihova majka. Deca nisu išla u školu, a sa spoljnim svetom upoznavali su se preko televizije. Ovi mladi ljudi sada putem projekta Druga šansa pokušavaju da nadoknade ono što im je majka oduzela. Marko i Marijana Stanković iz Požarevca skoro 2 decenije proveli su u ovoj kući, bez kontakta sa spoljnim svetom. Život su gledali kroz prozor. Tu smo gledali naše vršnjake kako su odlazili u školu i vraćali se iz nje, a mi večito smo se pitali zašto nismo mogli. Najteže mi je bilo što nisam imala ni jednu drugaricu i što nikad nećemo imati matursko veče. Brata i sestru u svojevrsnom zatočeništvu držala je njihova majka, prenoseći na njih sopstvene strahove. Za svojih patoloških strahova nas ne ubije vakcina. Od te vakcinacije se najviše plašila i od toga da nas ne kidnapuje otac, da nam ne proda organe u Italiji. Imala je razne patološke strahove. Majka ih je krila na raznim lokacijama kako ih Centar za socijalni rad ne bi pronašao. Naše službe su u više navrata pokušale da nađu decu. Imamo pisanu izjavu majke da su deca u Crnoj Gori, da se završavaju školu, da su odlični đaci, da je sa njima sve u redu. Ispostavilo se kasnije kada su deca sama rekla da majka u stvari njih krila. Znači van te kuće na nekim drugim adresama i u drugim kućama. Nikada nisu bili kod lekara, niti su upisani u školu. Osim izvoda iz matične knjige rođenih, nisu imali drugi dokument. Kada im je 2010. godine majka umrla, prvi put su zakoračili u spoljni svet. Niko nije znao ko smo, niko nije znao da postojimo. Bila su nam potrebna uvek 2 svedoka za sve što smo u životu radili. Bilo koju god dokumentaciju da smo vadili, zdravstvene ili radne knjižice ili lične karte. Marko i Marijana obrazovali su sami sebe koliko su mogli u svom malom kućnom svetu, uglavnom preko televizije. Čak su naučili nekoliko stranih jezika. Projektom Druga šansa dobit će i formalno obrazovanje. Za početak završili su prva 4 razreda osnovne škole. Marijana je posebno talentovana za likovnu umetnost, odnosno za sve što je vezano za kreativne radove, a Marko je izuzetno nadaren za tehniku i zna sve o mobilnim telefonima. Marko i Marijana sada žive sa bakom i očuhom Kinezom, koji su prethodnih godina bezuspešno pokušavali da urazume njihovu majku. Imaju i mlađu polusestru. Kažu, iskoristit će drugu šansu koja im je pružena, jer prvu nisu